Dobar dan, poštovanje. Moje ime je Draganović Sanjin, dolazim iz Gradačca, inače živim i radim u Nimbergu i imam 25 godina. Gradačac, Ninberg, pa Novi Sad. Tako je. Može. Može, okej. Ajde. Ljubavi, propala ljubavi, 100% pucam zbog tebe i delim se na dva. Uveren da sam neumeren, na testu mi na alkohol 1.000.000 bodova. Brinu se, za mene plaše se, a ja već 7 noći spajam, kafane osvajam. Stani bre, kažu uspori bre, a ja još više vene trujem, gradom carujem, provereno znam, gazde klubova, preće noćas kući, nego što ću ja. Dobro. Jel imamo još? Može. Hvala. Hvala vama.